čok tvrdnje kruži internetom. Otac mace diskrecije je Mile Kitić. Javnost u neverici. Komplikovani porodični odnosi ostavili su veliki trag na život reality takmičarke. Senada Nurkić, poznata kao Maca Diskrecija, nikada nije upoznala svoga oca. Prema rečima njene majke, Enese Nurkić, otac je poznati i bogati pevač, ali se nikada nije brinuo o Senadi. Iako je Maca više puta javno govorila o svojoj situaciji, ističući da nema kontakt sa ocem, njena majka je otkrila da Senada zna identitet svog oca. Maca potiče iz veoma siromašne porodice i odrasla je samo sa majkom. Ima nešto što malo ljudi zna o meni. Moja majka me rodila sa 20 godina. Htela je da me da u dom. Ona je dobila novac od mog oca da me abortira. Teška je to priča. Ne bih želela nikada da ga upoznam. Imala sam želju, ali više ne. Ne znam kako sada izgleda. Živi u Banja Luci i u Italiji preko. Nema želju ni on mene da upozna. On ima dve ćerke, moje polusestre, rekla je Maca. Također je pričala i o teškom periodu u školi, kada joj je očinska figura najviše nedostajala. U školi mi je najviše falila njegova pažnja. Pričali su kako nisam nikada imala šta da obučem. Ne bih sada patetisala oko toga. Falilo mi je samo da bude tu, rekla je Maca i zaplakala, te je intervju na kratko prekinut. Macina majka govorila je o odnosu sa njenim ocem. Nikada ja od nje nisam krila ko je njen otac. Ona je bila punoletna. Ja nisam tražila da on nju prizna. On je bio oženjen. Ja nisam htela ničiji brak da rasturim. Ja tada nisam imala nikakvog iskustva da se zaštitim. Rodila sam je u 20. godini, a ja sam 71. godište. On je tada imao ćerku od 4 godine. On je meni dao pare za čišćenje, ali ja nisam htela da se očistim. Nije on sam kriv, i ja sam kriva što se nisam raspitala, kazala je njena majka Enesa Nurkić. Ona je plod neuzvraćene ljubavi i ja sam rekla preuzeću odgovornost sama, pa makar i na putu spavala. I stvarno mi nisu dali da je dovedem kući. Tek nekoliko dana kasnije primili su me očuh i majka. I radila sam sve živo da ima sve što poželi, dodala je Enesa. Ona je pričala da ne zna ko joj je otac, da ga traži. Međutim, ona sve zna. Ona i kada je napunila dovoljno godina, ja sam joj rekla da ode da ga upozna. Njen otac je bio pevač, bogat, i on je nju zanimao zbog onoga što ima. Ali nije otišla da ga upozna, iako je mogla. Zaključila je svojevremeno Macina majka. Međutim, sada je kao bomba odjeknula vest da je otac Mace Diskrecije zapravo Mile Kitić. Društvene mreže su pune teorija zavere, a najnovija pokrenula je lavinu komentara i digla veliku prašinu na estradi. Naime, pojedini korisnici izneli su sumnju da je popularni folker Mile Kitić navodno biološki otac starlete Senade Nurkić, poznatije kao Maca Diskrecija, i svoje pretpostavke potkrepili dokazima. Korisnik ove društvene mreže uporedio je Macinu sa fotografijom pevačice Lene Kitić, Miletove ćerke, ne bi li dokazao koliko liče, a potom se upitao da li je Mile otac starlete iz Tuzle. Majka Mace Diskrecije izjavila je da je Macin otac poznati pevač koji je dugo u braku i ima ćerku. Da li je Mile Kitić otac Mace Diskrecije? Glasi pitanje koje je izazvalo mnoštvo komentara na mrežama, a ovaj snimak odmah je postao viralan. Korisnici društvenih mreža ukazali su na to koliko zapravo liče nekadašnja reality učesnica i pevačica Elena Kitić,
pre nego što su obe izmenile određene stvari na svom licu hirurškim putem. Podsjetimo, Maca je svojevremeno, gostujući u jednoj emisiji, odgovarala na ove navode te istakla da ne zna da li joj je pevač zapravo otac. Ne znam da li je Mile Kitić moj otac. Nikada nismo radili DNK test. Možda i jeste, ne znam. Nisam nikada videla kako on izgleda i ta jedna slika koju sam imala je pocepana. Pokušala sam da dođem do njega, ali mislim da njegova žena to ne dopušta. On nikada nije želao da me upozna, niti da ima kontakt sa mnom. Plakala je Maca u emisiji. Inače, Senada Nurkić povukla se iz javnosti, a posljednjih godina najaktivnije je na jednom sajtu za odrasle, platformi na kojoj zarađuje upravo prodajom svojih filmova za odrasle. Poznata Tuzlanka otvoreno govori o svojim intimnim iskustvima, a njene ispovesti privlače veliku pažnju. Međutim, posljednjom objavom mnogi je iznenadila. Naime, Maca se pohvalila da je kupila stan. Moj stan. 3 godine sam čekala na ovo. Upravo sam dobila primopredaju. Tu su ključevi. Tu su tokeni za ulaz u zgradu. Stan. Iskreno, pod utiscima sam. Ovo mi je prvi put da sam u stanu sama. Stan je kupljen, u izgradnji. Sve je savršeno. Ljudi moji, želim vam da verujete u svoje snove kao što sam ja. Mnogo sam želela ovo. Ne znam šta bih rekla. Mnogo sam želela ovo sama da kupim. U šoku sam, ali proći će sve ovo. Napokon imam svoj stan i garažu. Ne znam šta da vam kažem više. Istakla je starleta u suzama.